Da, ovo je za Hercegovinu, ovo je za nas Hrvata iz Hercegovine i gost u Međugorju. Bog vas ljubio. I onda mi je gore krov blizu i ja mislim da sam u zadnjem trenutku gore skoro razbio glavu od ovaj krov. Inače, ostali smo zadnji u dvorani, evo nema nikak, ima nešto malo Španjolaca, inače oni rade produkciju i razvlače kablove ovako tužni i mi ih varimo sada s ovim uključenjem. Evo, dobili smo i večeru. Dobili smo i večeru, da. Dunja ga je malo gurao. Ja vratit ću se.